Odlično. Znači još? Ima tu C šećer u prahu i C cimet i to je s jabukama fenomenalno. E, a znaš šta kažu da jabuke? Da su voće greha. Mada, moram da priznam da je taj greh mnogo interesantniji s tobom. Laskav će jedan, ako ćeš se ti ikad promeniti. Pa što da radim kad sam zaljubim dušiju? Hoćeš da piješ nešto? Trebalo bi da ima još Coca-Cola. Pa ja baš ne vidim. Onda sam stigao u pravo vreme. Izvoli saveta. Hvala, otkud ti? Pa znam da ste planirali mirno veče, ali ja sam rešio da dođem i pokvarim te planove. Dobro, hoćeš ce supicu premium ili hoćeš da se zasladiš? Da se zasladim i nasladim. A za nas dvojicu, dva ortaka, dva jelen piva. A šta ti? Hvala. Potresao me jedan članak u Blicu. U jednom prevarantu koji se oženio nekom nesresnicom i upropastio je. Dobro, ali ti sad poznaješ tu devojku ili ne poznaješ, ne razumem? Ne. Znam jednog drugog prevaranta. A što ga gledaš tako? Dušane, što te gleda on ovako? Ne znam. Šta hoćeš da kažeš, Luka? Ništa. Da nemaš možda ti nešto da kažeš, a? Adolence, kako je bilo danas na poslu, a? Čekaj, gde ti beš ono radiš? Urgenti centar. A, da, jeste. A vidiš čudno, meni su tamo rekli da si ti samo volontirao, da si pao u nesvest kada si video krv i pobegao glavom bez obzira. Je li tako bilo? Dušane, reci nešto. Luka, šta pričaš? Gospodin veliki lekar je veliki prevarant. Nije ni završio medicinu. Pa li to istina? Istina je da nisam baš neki uzoran student. A dobro, koliko ti je ispita ostalo? 30-ak. Desetak. Rekao je 30-ak. Juri, savjetaj. Izvini, hteo sam da ti kažem. Pa kad si to hteo da mi kažeš? Čekaj, ti si u stvari sve vreme mene lagao, jel? Ali ti si meni rekao... Šta, on tebi sve nije napričao? Dobro, ćeš da učutiš više. Ne, ti ćeš da učutiš i da se gubiš iz mog stana, ovaj... Juri, savjetinog. Izvini, molim te. Aj, sevoj. Ajde. Izađi dok se ne vratiš na urgentni centar kao pacijent. Izađi. Imaš ono drugo pivo, pa pijeno drugo pivo. Tako. Šta ćemo da kuvamo? A, imamo palačinke, ajmo supicu neku. Imamo i supicu, pa sve imamo, ajde da jedemo. Ajde. Ajde. Ja ću jednu supicu, nisam ništa jeo ceo dan. E, bio danas u Maksiju i znaš onu, sjećaš se one Milanke, kasirke, znaš? A nemo, Sale, to vidi. Joj, Bože. Ajde, bit će sve u redu. Ajde, bre. Pa nije on jedini, bre, na ovom svetu. Zaslužiš ti mnogo bolje od njega. Em ima kratke noge, em je lažnjak. Ajde. Joj, mi je Milica, ajde, samo kako.